Ljudi, počeo sam ponovno da snijem na Đole kanalu i mnogo bi značilo kad bi svi otišli tamo da se sabujete na taj kanal. I naravno, ako vam se dopada neki klip, da ga obavezno lajkujete i ostavite neki cool komentar. Link je odmah u deskripciji, hvala vam puno i uživajte u današnjoj epizodi. Imam armiju životinja i znam kako da ih koristim. Ede ste ljudi, dorošli u Roblox, s vama je Đole Full i ljudi, danas skupljamo našu armiju životinja da napadamo neka čudne neprtelje. Za ljudi da zbore, to ostavite like, komentar, subscribe, uvičite ozvonce. Postavite član full armije! Okej, ovo je neka nova igrica na Roblox, ima dosta igrača, neću lažiti, ima baš puno igrača, oko 15.000, što je mnogo! Okej, krećite, sa koje pojem to odijeste, da mi skupljamo armiju ovdje, znači imam medveda, imam mačkicu koja je level 7 iz nekog razloga, i imam vuka, koji isto dealuje mnogo damage-a i jako je jak. A mi zovem medved iskreno najjače, medved ima mnogo healthy kao što vidite, ima 210 healthy, ne, Vukić ima 140 mačkima, nema ni 100 brate, a najveći je level, znači, ono, treba da zamirimo mačkicu sa nekim boljim petom, ali ja da bih otvorio neki novi pet, ne je trebao 150 ovde. Iskupim 150, tako da, mogu mi da proba, ali prvo hoću malo da level upujem naš ovdje životinke, pošto nisu dovoljno jaki, uopšte nisu dovoljno jaki da mi možemo preživimo ovo. Oh, hvala na gemovima, ali, u napad još! Zašto ne može tankujem ovoj medved, bre? Zašto napada sve medveda? Bravo, napadem još medveda. Ne, napadaj mi još medveda! E sad, sigurno se pitate kako oni se vraćaju healthy, kao što vidite, ne pomera se. Ne pomera se. Meda je level 5, dobre medo, 230 healthy ima, tako treba bre medo. E sad, način kako vraćaju healthy, tako što se vratimo ovdje na spawn i ovdje ima healing zone, znači uđemo ovdje, healuj se! Hilujte se, oživite, borite se jako, vi nam trebate, to je to, ovo je puno, ovo je sve kako treba. Amo lepo da otvorimo, pa možemo iskreno dva jaja nekako da stvorimo, tako da idemo jedan. Dobili smo još jednog vuka, može, i idemo drugi. Mi dobili smo, zeca, ne treba mi zeca, zeca ja baš slab. Imam već jednog zeca, delituj zeca, ne treba mi da, confirm. Confirm, ne treba mi zeko, izvi zeko joj. I onda aneku i po mačku i uzet ćemo još jednog kera. Jer kera ima dilo i više damage nego mačka, vrlo brzo. Imaće više healthy, najviše zbog toga. Okej, e sad, ima ovdje neke skrivene stvari koje pokušavam da uradim, a ne mogu. Evo li kjaša njegove petove. Ima papagaja! Ima papagaja, pa to nije fair! Ja imam papagaja. To totalno nije fair, skačaj! E sad, ovdje ima neka tajna čudo koje, kad kliknem, ima da dobijem, opa, nemam vremena da skakućem, bre, nije fe. Moram da skakućem na ove oblake da bi stigao do negde tamo. Problem je, mnogo brzo idu oblaci, ne može čovjek ništa da stigne da uradi. Ajde, sad ću probam ponovno, samo mora da se, eto, mora da se ugasi ponovo. 1, 2, 3, skačaj! Skačaj! Skačaj, skačaj! Skačaj, skačaj! Nemam vremena da prestanem, nego pričam! Jer je mnogo opasno ako prestanem da se fokusiram! Oooo, ide mi dobro! Probažio sam! A nisam znao da treba da idem! Nisam znao da treba da idem! Nije fair, mi smo tako blizu! Ovo reći da put! Ili ima neki jačin brže, nope. E da, kada vam je pet, level 10, mogu da ga jašam. Znači mora bude, tipa meda, mora bude level 10, ako ja njega planiram da koristim. Tako da ima tu puno posla. Ima tu, alo bro, zašto ne jašaš papagaja? A papagaja nije donao velik level. Okej. Imamo ponovo. Ja moram, hoću da uspijemo, brate. Ja sam uporan dečko. Ja želim ono što vidim. Ja se borim za ono što želim. I ne dam sebe. Ne dam sebe nikako. Dok ne uspijem nešto što ja želim, majko, ne, sve okej, nemam vremena razmišljam, please, šta je to, kreći, collect, items, dobio sam, how could it be, it's all shiny and nice, it must use, dobili smo papagaja, papagaj moj, papagaj dilo je mnogo damage-a, papagaj je mnogo jak, daj mi papagaja, alo. Čekaj, unequip tebe, papagaju moj baj ovde, to je to, imamo i mi sa papagaja, imamo celu armiju, ja sam srećan, moj brat ovde.
Ovo je moj brat, ili ima još puzli? Znači, ovo lik Isus pod naboj papagaja. Aha, aha. Dobro, idemo mi direktno se bolje protiv onih likova koji su najjači. Sad je neku ok armiju, znači evo su ovdje, ovo su Temple Minion, napadaj Temple Minion, napadaj sa svih strana i možda imamo šanse da ih pobedimo. Jako teško kao što vidite, baš teško. Papagaj će da mi drugo, ubit će mi papagaja retreti. I ovo vratite sve helte, nooo, ubili su papagaja, više nema papagaja, ne. Ok, šalim se, imam još uvijek naša papagaja, ali koja for, ja sam morao da se vratim skroz nazad i da blevim tamo u healing zone i on ima da se oživi. Što je jako cool. Znači, nisam ga izgubio zauvek, to je najbitnije. Nemamo pare, brate, to je veliki problem, ali moram lepom ovog papagaja. Ej, još ovo je našu armiju, nisu oni dovoljno jaki. Papagaj će brže, brže lečeti. Brže bre, kad ti kažem. Možda ima još neki skriveni petovi koji ja nemam pojma da ne mogu da budu, ali možda ima neki skriveni petovi. A sad ću se popremo odavde, možda ima ovde nešto. Nešto gore što nismo bili primetili, tj. Barem ću ja nismo primetili. Znači ima i ova strana ovde. Da li možda ima nešto iza kamena? Ili na kamenu? Ili kod kamena? Mogu se popnem na kamen barem. Ne mogu da se popnem ni na kamen, izgleda ne da mi. Ne da mi! Ajoj, ću im ovu sad. U ekipi sad da napadne. Wopa! Wopa! Ma dobro, vidite koliko sad brže bre jedene prijatelje bre. Da mi njih uništamo sad, bam bam bam, to je to. Treba je lik da se level upo, ima još puno posla, zašto ti prvi napadaš? Ne, zašto prvi napadaš? Zašto lik je najbrži pa zbog toga prvi napada, ali vidite... Novog jata mu skidaju, brate, to je problem. Če preživiš ti bre? Preživi bre! Dobar, preživi me, aleluja. Ok, piči gore, idemo skroz do gore. Ima ta statua ovde. Level 10, 5, da, ovdje sam mi provalio kako to se radi. Dobro, znači mora da, ako hoćeš da jašaš peta, mora bude level 10. Znači treba se cimaš malo, ako hoćeš da lepršaš po nebu. Brate, kako da uradimo ovdje? Gdje da sad da nađem neke skrivene petove možda nešto, neke magije, nemam pojma. Možda ima nešto iza ovoga. Vjerojatno niko ne ide iza toga. A deli mi kao da može. Aha. Aha, neki skriveni nešto, ne, nije otkud, o, što je ovo? He? A, okej, nemoj njih idem tu. Tam mi se kao, ja se poradio kao to, našao sam nešto skriveno što niko nije. A u stvari, to je samo fail. Ajajaj, liva tu nešto, please. Neka, nešto iza kamenja, kod kamenja. Između kamenja. Naravno, nema nešto ovo, bro, ovo nije fair. Ovo nije fair uopšte. A da bi ja sad otključio sljedeći deo, bukvalo mi treba 5000 ovih gemova. Ja nisam ni blizu toga. Ja imam 150 gemova, brati, to je to, znači... Bukvalo ni blizu. Ne znam kako da dođem do te cifre. A pritom da li ne izgubim 3 sata mojeg života tako što grindam. Čekaj, ajde da nešto odsvim. Ako mogu skočim ovuda... Možda bih mogao da skakućem na neke stvari, tj. Mjesta s koje mogu da dohvatim neka druga mjesta gdje ja mogu da možda nađem još nešto drugo. Ali kao što vidimo, ovdje nema ništa. Sad ja gledam ništa više, a? Tako sam mislio. Ću da nestane sad ispod mene, a? Ja poslije... SKAČE! Trela master, on ti daje da putuješ među svetova. To nije fair, što ja treba sad da radim? Oživi ga, oživi se, ajde. Moramo da grindujemo, moramo puno da grindujemo. Moram, a kako nabavim toliko para? Znači ja sam moram moji petovi da se bore i bore i bore, dok ne postanu level 1000. Dok oni ne budu dovoljno jaki da se bore protiv, stvarno jaki neprijatelji. A ovaj trening da mi ne radi ništa. Znači ti njega sad možda klepiš, ovo tebe neće da udariš, što je cool. I dobro je. Ali za level up on je nije baš, piše koliko svaki pet ima XP, da vidite, on ništa. Znači njemu treba mnogo. A ja sad kad uništim ovo, koliko si level upo, ništa nije dobio skoro. Kako loot baja, ovako ćemo, to, napare prvo debelo. Oni idu, ne mogu, ide direktno na papagaja. Oni direktno idu na papagaja. Mene ovdje neko zezat. Ne, ovdje neku zezu, nema na papagaje. I sad papagaj kreni. Tako je, taktika. I napadne papagaje. Ne odverem, napadne samo papagaje. Pa zašto gledaš toliko papagaje da mi uništiš bri?
Koliko imamo sad? Papagaj imamo sad, lapo je brzo. Idemo papagaj, napad! Brate, ubiće mi papagaj. Roklić je papagaj, ne! Moj papagajče! Ne papagajče! Okej, okay, ova dvojica sve ne vredi, brate, moram i papagaj. Svoj level 6 i level 6, to je fino. To je fino, mi imamo 400 nešto, u stvari nije toliko teško nabaviti gemove, iskreno. Ja mislim da je mnogo teže. Nope, stvari, imamo 400, trebamo da uradim još 10 puta, imajući 4000, meni treba 5 da bi nešto realno uradio. A moram da ih level upovi, kad bih level upovi i kad bi ubio onog lika što ima 1000 health, to bi bilo mnogo dobro, ali... Da bi to uradio treti mnogo par. treba budu, ovaj lik mora se level up, brat, a moj baj ovde dobije ništa XP. Bukvalno dobije jako malo XP od svega ovoga. Ajde papagajče, možeš i to. Verujem u tebe! Verujem u tvoju snagu! Moram pokupiti prije ovaj game. Game away! Bum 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 bum. Vidite, dobili smo možda 30 game-ova toga što nije ništa. Zato mora papagaj da se level upuje što pre. Nisam ćemo sad da ga level upujemo, to će biti jako cool. A šta je ovo crveno oko njega, to ne kontam. To neka njegova moć, šta on to radi? Čekaj. Passive. Enemies will always attack... to je loše! Copy the active ability of an ally. To je loše! Znači, napravljeno tako da ima i njega samo napadaju. Pa vjerojatno on kad se level upu imaće više healthy, prepostavljam. Jap, ovo je loše. Zašto bi napati papagaja? Jer Vaja još uvijek nema puno healthy. Koliko mu treba? Ima ideju, napadnu njih dvojica napadnu. Prvo. Ajde. Sad papagajče u napad! U napad papagajče, to je to bre! Mislim, to kao ću se level upo i sad je malo jače nego pre. Jel dealo, koliko vidiš se dealo je Devinu sad? 35, a dealo je, nema pojma koliko dealo je ovo. A dealo je baja kida koliko dealo je damage-a. Bravo bre momci, samo jako bre, gazite ispe. Ovi su po level 7. Još napad će biti level 10. Papagaj mora 400 ili, dakle meni toliko. Kako ja njega da level upujem? Ne, papagajče, stani. Nema tako. Ovo dvojice prvo. Neka oni tankuju, vamo tamo, nek primaju damage-a. I ona ti samo pani na kraju i rokni ga! Bam! Bravo bre, tako se to radi. Sa koliko XP ti dobiješ od toga, nemam pojma. Čekaj, mora ti da... Ne moraš. Ne moraš! Će te ubije. Neki idu samo rokuju ova dvojica, vidim da li oni mogu da... Tj. Ako oni njega roknu, da li će onda dobiti XP ili ne? To je moje glavno pitanje sad. Nadam se da hoće. I ja govori ne, papagaj ne dobiju ošte XP. Joj, jadni papagajče. Imamo već 1000, skupili smo već 1000. Lol, okej, to je mnogo brže što sam mislio. Nisam ni gledao koliko sam skupio gemova. Okej, to je onda okej, onda... Koliko treba, 4-5 hiljada, stvari 4-5 hiljada je šovjek puno. Znate, ja čekam da moj medža ovde bude... Bude level 10, da, ne 290. Bude level 10, kad on bude bio level 10. Pa taj baj ima da kida bre. Moj medved ima da kida bre, lik ima. Lik ne deluje toliko damage, ali može da tankuje. Problem sa tankovanjem, što? Ovoj tankuje isto, nemoj da tankuješ! Svi napadaju njega i to je najveći problem, to meni ne treba. To meni ne treba, čekaj, neću ti da napaneš prvi. Ne napadnu ova dvojica. Ajde, kreni, kad si toliko zapeo, kad želiš da ti skidaju. Vidite kako njemu, kao da njemu skidaju mnogo više damage, nemam pojma. Bam, bravo bre, idemo još. Znači, prva dvojica, bam. Neko oni tankuju, nek rade šta treba. I na kraju ti upadneš i njih pojedeš bre. To se tako radi, bam. Udri. Dobiš na kraju XP, pa kako da ne bude sreće, brate. Lele, ovo njemu treba još uvijek. Osam, idemo. Čekaj. Taktike, dobre taktike. Iskreno, ovo sad baš dobre taktike. Ajde, sad kreni i ti u napad. Papagajče, dilo mu damage. Bravo, papagajče, svaka čast. Samo tako rokaj. Ovo je taktika uništenja. Taktika kako pobediti svakako neprijatelje. Idemo, papagajču, napad odmah. Bam, krizi, papagajče. Bum bre. Ajde da pokušam da on sine do level 3. Da, do level 3 i onda da se borio protiv onolika što ima healu, jel ti? Biće malo zezuco. Svojite, tamo ćemo sve naći liku da level upam, ja mislim. Ali mislim da može da uspemo, tako da. Ajmo, još jedna runda. Prepostavljamo da mogu da izdržaju još jednu rundu ovako.
Papagajče još uvijek nema puno healthi, moj baja. Izvini, papagajče, mislim da ćeš izdržati, ali izgleda da su baš jaki, baš su jaki neprijatelji. Imamo već 1.5 gemova, bre, skoro 1.5. Dobra, ide nam dobro, brate, vidite, njega uvijek napadnu. Ne znam kako, od njega uvijek napadnu. Ajmo, ili ću ovaj spet healthi. Što je pa healthi ima, unapad papagajče, bam! Bravo papagajče, samo onak. Samo rokaj, kerca se level upuje, ovaj... Pa, medved se level upao, što je super. I, okej, okay, ne mogu sad da pošlem, brate. Aaaaaa, ne mogu pošlem, Kjer ima 10 healthi. Kjer se nije level upao kako je trebalo. I zbog toga sad je malo nezgodno, moram da im vratimo sve healthe. I onda će biti super. Pošlem, mislim, trebam da ubijem još jednog lika i to je to. I onda ćemo moći da napanemo one malo jače neprijatelje. Tako da, ajmo lepo da nahilujemo sve naše likove. Naše papagajčeta i našeg Vučića. Vučića, da su Vučić ne dobio više healthi, da nemam pojma. A imamo i... A Meda, brate, ima 310 healthi. Meda tenkčina, bre! Meda sprema da ubije svekova. Ojoj, idemo. Ja vidim da ima ovdje lik takav neprte, trebalo bi. I ovaj lik ima koze. Jarčeve, to nije fair. Meda u napad! Meda u napad, bam, bam! Idemo i papagajče! Mora se level upaš, papagajče! Level up! Boom! Nije dovoljno, šta? Ne mislim da je dovoljno. Sorry se, ne priteljajte. Eto ga. Šta mi uzivaš, bre? Alo, bre. Zašto sam došao s ove strane? Zašto sam došao s ove strane? Ti će moj. E, level upao se, papagajče, to je to, možemo napad sad. Sad možemo da idemo u napad i da pokušamo da s genom za svakda rešimo ovog triple minjena što ga daje. Ideš dole, bojo moj. Bam, bam, bam. Napad. Napad svi zajedno! Svi zajedno! Brate, lik dila mnogo damage, ali mislim da možemo. Mislim da svi ako se spojimo ovako, imamo dobre šanse da ga pobedimo. Šta vrati, vrati healthe, šta, kako to moguće? Ajde, možete li to? Možete vas dvojica to? Ma da bre, ovo je njega. Ovo je njega, ubit će ga, sedit će ga, još malo ljudi, samo malo, bam bre! Zašto sam dobio 0 gemova? Zašto nisam dobio gemova uopšte? A, to što može papagajče, roknu mi papagajče. NEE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 E
jesem ja, hej, nisam dobio ni gemove, žrtvo se papagajče, za džabe, osvetite snapanite ovog lika, snapanite Kinga, idemo na King, King ima 3500 healthy, možda 10-5 nalansiraš na Kinga, šta? Da, ja njemu ne mogu ništa. Ja on imam prnem. Ubio je sve moje petove! Osveću se jednog dana, ti Temple King, šta god da si, i onda ti izbijem te tvoje bubrege, ama tu bre, da znaš, da tvoje kamene bubrege bre. Ljudi, ja se nadam da se lepo dosta, ako želite nastavak, onda ostavite like i subscribeujte se na kanal i pišu dole u komentarima, Đole, hoćemo nastavak ove igrice. Tako ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!